Šta ćemo s Turcima? Atrifune? Da nikog nisam video da na svoju ruku kavgu zameće. Zvala sam te, Vladiko. Mnogo mi je teško. A ja ću da razgovaram sa onima što ti sahranjuju živu. Birkeli me bile Demeta Šanajiće. Lep nam ovo je učitelj. Ko slaša? Oskar! Posao ima da napravim za tebe, hađe. Serija Nečista krv, subotom i nedeljom u 20 časova na Prvom.